Nišlija Grujica Lilić prodajom ogrevnog drveta bavi se već 15 godina. Kaže da pamti i bolje sezone kada se ogrevno drvo mnogo više prodavalo i da se porast cene od 5% odrazio na prodaju. Ponuda je dobra, ali kupaca nema. Prodajna sezona krenula je maja, a drva su se najviše prodavala u toku leta kada su i cene bile niže, u proseku za oko 1000 dinara. Pa menja se cena. Maja meseca je znači bilo negde 3800, 4000, a sada je već otišlo 4800, pa čak i prema 5. Sve zavisi od kvaliteta drveta, od normalno i kako ih nabavi, kako ih u mesto plati, onda on ide sa nekom minimalnom zaradom i tako. Kakva god je cena, kupcima je uvek skupo. Znate kako, ljudi bunili se ne bunili, teško se živi, to svi vide, svi smo tu u gradu, svi znamo. Nema šta da se buni, on mora da kupi. Imaš puno ljude koji kupi po 2 metara ili metar kupi sad, ali s obzirom kad dođe, znaš, i ta 2 metara, šta će? On kupi sad 2 metara pa čeka sledeće primanje, pa opet odvoji da kupi 2 metara. Na Kvantašu se najviše prodaje hrastovo i bagremovo drvo. Prodavci kažu da je ranije godina bukovina bila najjeftinija, ali da se to ove godine promenilo jer se najviše transportuje na sever zemlje.